Zdravo dragi moji, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli još jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo se šminkati sa zapostavljenim drogerijskim proizvodima. Do duše, ko me prati, video je u tutorialima koji su prethodili, a to su vezani za Pride Month, da sam pokušao da iskoristim što više tih proizvoda koji su mi dugo stojali u kolekciji, iz dva razloga. Jedan, da se podsjetim koji su dobri, koji su loši, zašto su i dalje u mojoj kolekciji, a drugo, da prosto ih i potrošim, odnosno da pokušam da ih potrošim, zato što je onda većini proizvoda verovatno istekao rok trajanja. Kada sam pregledavao kolekciju šminke, sam skontao da ima još dosta proizvoda koje sam zapostavio, koje nisam uopšte koristio dugo, ja čini mi se još iz Srbije. Tako da, da ne dužimo, ovo će biti taj video. Pa da počnemo. Prvi proizvod koji dugo nisam koristio, a svi znate da se kunem u njega, jeste Maybelline Baby Skin Instant Pore Eraser. Izgleda ovako. Znači, ovo sam svojevremeno, znači, prosto nisam koristio nijedan drugi primer osim ovoga. Znači, ovo sam koristio non stop, kako u Srbiji, tako i, čini mi se da sam jedan čak poneo i ovde, rekao za svaki slučaj, ako ovde ne nađem. Tako da sam ovo stvarno dugo koristio. I to samo to. Odličan proizvod. Lepo zagladi, onako se vidi na silikonskoj bazi, tako da ako nekom to smeta ili ako neko to ne voli, onda to nije proizvod za njega. Meni ne smeta. Ovako kad sam prehlađen, i kad pričam kroz nos, posjećam sam sebe na brenu. Moj dobar... Elem, stavili smo primer. Odličan primer. Idemo na puder. Za puder danas sam odabrao da ću koristiti, pošto ga dugo nisam koristio, prašina se namatala na njega, jeste ovaj Ingrid Ideal Matte Mattifying Foundation. Znači, izgleda ovako. Koliko me stvarno vezam koji ste od Srbije. Jer Ingrid ovde u Australiji nema Ingrid. Tako da, definitivno mi traje još od Srbije. Znači, sigurno ima dve godine, ali možda i više. Ako me dobro sećanje služi, mislim da je bio baš onako suvo mat. Ali, da, evo, prilike da se podsjetimo, stvarno ne mogu da se setim. Tako da, ovaj moj je u broju 301 buff. Ovo sam ga promućko i sada ćemo da se gust. I sada ćemo se podsjetiti zajedno. What's the tea? Da, sećam se kada sam ga koristio Nomad, da je bio baš onako mat, teško mat. Nije da mi nije odgovarao do duše, pošto je moja lice masno, tako da je to u svakom slučaju, to jest u mom slučaju, dobrodošlo uvek, imati mat puder u kolekciji. Kažem, ako ne da ga koristite samog, onda da ga mešate sa drugim puderima. Ja kad koristim matte putere, s obzirom da su oni generalno malo suvlji, izbegavam da puder stavim direktno na ovaj predel ispod očiju, pošto je taj predel generalno svima najosjetljiviji i nema potrebe da ga dodatno isušujemo, jel? Tako da to je moj neki savjet, da prosto ako koristite mat pudere, da preskočite taj predel ispod očiju.
uzeti još malo, pošto opet je, kako mogu da primetim, nije full coverage, ali je buildable. Znači, ovo je neka srednja pohiljena moć pudera, ali je u drugom sloju, mi se već više dopada. Stvarno, ne mogu da se setim ništa o ovom puderu. Moram pogledati da li imam recenziju neku na... Nije mi palo na pamet pre videa, pa prosto samo da uporedim da li mi se mišljenje promenilo ili nije. Ali ću pogledati definitivno pre što namontiram video, pa ću vam ostaviti ovaj komentar u opisu videa. Da, odlično je sada. Sada je već pokrivna moć mnogo, mnogo, mnogo bolja. Ok, završili smo sa puderom. Idemo dalje, koristim još jedan od omiljenih proizvoda back in the days on Nomad, jeste Essence of Camouflage 2-in-1 Makeup and Concealer. Ovo je bio moj holy grail, znači sveti graal što kažu. High coverage, no mask effect, long lasting, boje ivory, a broj je 10. Znači ovo je odličan, odličan, sad do duše nisam ga nikad koristio kao puder, znači za celu lice, ali kao korektor sam ga non-stop koristio, non-stop, non-stop i ovaj, stvarno je odličan i videli ste i u jednom od prethodnih videa, kada sam išao na onu rasprodaju ovde, ovaj, da sam kupio ponovo, da sam naleteo na povoljno i rekao da kupim, zašto da ne, kada sam ga već ranije toliko voleo. Ovaj, idemo sa Beauty Blenderom. Stavit ću na sunđerčić malo korektora i prosto na sve te delove gde i obično stavljamo korektor ćemo ublendati. Znači, obožavam ovaj korektor, obožavam. Ne može, kad se bavite ovim, znači kad ste radite tutoriale, prosto morate, ne možete koristiti na osob jednom pristu i morate sprobavati na ove proizvode. I onda prosto proizvodi koji su odlični, nekako završe u zapećku, ili ti je ščače. Tako da, eto, dosta proizvoda koji su i kod mene završili u zapećku. A stvarno su odlični, odlični, odlični. Odmah da sam štedeo, dodat ću još malo. Čisto ovde ispod očiju. Znači stvarno, s obzirom da je kao full coverage korektor, uopšte nije težak, znači nemate osjećaj da imate onako 3 tone proizvoda ispod očiju. A opet sam napomenuo na početku videa da je taj deo prosto osjetljivije nego ostalo i prosto osetite odmah. E tako. Kada smo završili sa korektorom, možemo odmah setovati. Pogotovo taj predeo ispod očiju. Znači, zato sam se odlučio da ću koristiti ovaj Nude by Nature. Znači, on nije mnogo star, ali je star sigurno jedno 2 godine, koliko sam u Australiji, znači godinu i po dana. Ali sam ga koristio tad jednom, samo kada sam ga kupio, posle toga ga više nisam koristio. Tako da je definitivno među zapostavljenim proizvodima. Tako da ćemo mi danas uzeti ovaj puder da setujemo on na ovaj predel ispod očiju. Čisto da sprečimo da se krisuje. Odličan puder. I stavit ćemo ga i ovde. Prosto svuda gde smo stavili korektor, jel tako? Odličan puder, mnogo mi se sviđa. Lepo je zablurovao se, ovo što treba da se zabluruje. Ako ta reč postoji uopšte. I da setujem ostatak lica. Proizvod koji takođe sam zapostavio, koji nisam koristio 100 godina, jeste Rimmel London Lasting Finish
kompaktni puder. I ovaj moj je u broju 03 Silky Beige. Ovaj, tako da definitivno da i ovaj puder sam zapostavio, nisam ga koristio, čini mi se od Srbije. Tako da ću ja sad ostatak lica setovati sa ovim puderom. E, tako, znači setovali smo ostatak lica sa ovim puderom. Kad setujete puder, lica sa puderom, kamenim puderom, ovaj, doduše nema mnogo viška pudera, što bi rekli. Za razliku kada koristite praškaste pudere. Ali čisto eto, da skinemo ako iole ima negde viška. Ele, idemo dalje. Sljedeći proizvod koji ćemo koristiti jeste, treba nam neki bronzer, također Nude by Nature, opet proizvod koji sam tada kupio, isprobao u svrhu videa i više ga nisam koristio. Ove, tako da, ovaj bronzer Nude by Nature, Pressed Matte Mineral Bronzer. Znači, presovan matte mineralni bronzer. Izgleda ovako, ovaj... Deluje mi da je dosta topao u ovom đavolu, ali ajde, isprobat ćemo ga, stvarno ne mogu da se setim. I malo vratimo boje licu. Da, dosta je topa, delo je onako preplanulo, ali je lijepa boja, znači nije onako prenaranđasta. Ovaj, tako da, da, definitivno sam se podsjetio i definitivno ću ga koristiti malo češće. Idemo na konture. Za konture ćemo koristiti, znači, opet toliko hvaljeno i toliko korišteno u Srbiji. Jeste ova Sunkist Bronze Architect Highlighting, Strobing and Contour paleta, koja izgleda ovako. I unutra izgleda ovako. Znači imate bronzer nijansu, imate kontur nijansu, imate rumenilo, imate highlighter. Doduše, highlighter i rumenilo nisam toliko često koristio koliko ove kontur nijanse. Ovo, tako da ćemo se mi sada i podsjetiti na iste. I koristit ću samo ovu kontur nijansu, ovu najtamniju. Čekaj se da sam prosto i prestao u posljednje vreme mnogo da konturišem. Ovo, nekako samo uradim bronzer i završim priču. Ali, zašto da se ne podsjetimo? Duše, ovo kao da je već izgubilo i pigmentaciju. Stavimo ovde, malo ovde. Da, ovako da je izgubilo boju, nije. Tako. Divna, divna, divnoća. Ovo, i prosto sam se podsjetio zašto sam voleo ovu paletu. I sada ću sa ovom bronzer nijansom, vraćamo se na Nude by Nature, i uzet ću malo samo na vrh četkice. I samo iskonturisati nos, ništa preterano. Tako, i uzet ću mrvicu, znači malo precizniju četkicu. I mrvicu ove kontur nijanse. Tako. I vraćam se na ovu četkicu s kojom sam koristio za bronzer, ovaj, i bez proizvoda dodatnog na četkici ću samo ublendati u ovu kontur nijansu. E tako. I to bi bilo to. Vraćamo se na malo pudera.
Tako, i malo pudera ovdje. E tako. To bi bilo to, dragi moji, što se tiče konturisanja. Idemo na rumenilo. Za rumenilo, šta sam odvojio za rumenilo? Za rumenilo sam odvojio... Ovo samo jesam, da. Za rumenilo sam odvojio ofrino rumenilo u boji B29. Znači, ofra blush. Izgleda lako. Znači, i ovo isto nisam 100 godina koristio. I uzet ću ovu čepicu s kojom sam koristio za bronzer. I uzet ćemo malo rumenila. I... malo utopliti obraze. Ovo malo, ne znam zašto ovo radim, ali volim da radim. E tako, i... s obzirom da smo malo preterali možda sa rumenilom, malo ću ga samo... ublendati. I, voila. Divno. Znači, moja lica izgleda... wow. Sa svim ovim zapostavljenim proizvodima. Idemo dalje. Highlighter koji dugo nisam koristio. Pa, imam dva. Jedan je Aurin Highlighter Satin Texture u broj 219 Golden Spice. Ja ne znam da li ovo još uvijek postoji. Proverit ću sad kad budem otišao u Srbiju. Dolazim u Srbiju. Sada u avgustu, tako da se veoma radujem. I Natural Radiant Highlighter od Trendy Tap. Ne znam da li ova kolekcija dalje postoji. Ovaj brand, odnosno. Ali da, imam par proizvoda koje sam kupio od njih još dok sam bio u Srbiji, tako da eto, imaju preko 2 godine. Tako da ova dva proizvoda ću ja to koristiti kao highlighter, prosto ne znam. Zaboravio sam jedan i drugi kakvi su. Tako da ću staviti oba. Čini mi se da je ovaj Aurin malo tamniji, tako da ću uzeti prvo njega. I stavit ću ga na obraze. Ako uopšte imam više pigmenta. Tako da ću njega faktički staviti, pomešati sa rumenilom. Staviti ga na usne. Odlično. A ovaj ću sada dodati... treba mi neka malo preciznija četkica. Možda je to koja je blender četka. I... ne baš ovo. I ovaj ću dodati... ove najviše delove jagodice i os i možda bi mogli dodati i ovdje malo. E, tako. Božanstvo. Ok, idemo dalje. Završili smo sa, čini mi se, kompletnim licem. Smo završili? Jesmo, čini mi se. Znači, ten je gotov. Možemo setovati sve to. Nemam setting spray koji sam zapostavio. Znači, imam ih par i sve koristim neizmenično. Ali evo, ovaj dugo nisam koristio Master Fix by Face Studio od Maybellina. Znači, ovaj ćemo današnjem tutorialu koristiti. Znači, setovati cijelo ovo lice. Znači, malo ćemo preći sa Beauty Blenderom, odnosno sa Sungerom. Čisto da... budemo sigurni da to sve stoji gdje treba. E tako.
Odlično, odlično, odlično. Idemo dalje. Sljedeće što ćemo uraditi jeste obrve. A za obrve ćemo koristiti ovaj Eye & Brow Contouring paletu od Catrice. Znači, ovu paletu sam, imam dve varijante, imam toplu i hladniju. Ovaj put ću ja koristiti ovu hladniju i ovo sam isto također kupio još dok sam bio u Srbiji, znači nisam koristio preko dve godine, znači sve proizvode koje sam kupio u Srbiji sam ih čini mi se tada poslednji put ih koristio. Ove, ili sam ih možda koristio kad sam došao ovde dok nisam počeo da kupujem proizvode iz Australije, ali tako. Tako da, eto, ćemo danas koristiti ovu paleticu za obrve. Pa da počnemo. Prvo ću koristiti ovu svetliju nijansu iz palete. Definitivno, ono što ću raditi danas sa obrvama jeste samo malo ih izdefinisati, znači ništa preterano. Jer sam definitivno obrve koji volim i koji mi se dopada. Tako da ćemo mi samo popuniti faktički praznine i malo samo izoštriti, što bi rekli, ovaj postojeći oblik koji imamo na obrvama. Tako, idemo sad na ovu tamniju nijansu. Odlično! Mnogo mi se dopada. I ono što ćemo sada uraditi jeste, treba jedna mala smart brush i uzet ću ovaj highlighter koji se nalazi u paleti. I stavit ću ga samo malo na ovaj najvišlji deo ispod obrve. I to je bilo to. Padam! Ono što bih još samo uradio jeste, ako nađem ga, spuli, čisto malo samo da raščešljam i usmerim ove dlačice kuda treba da idu. E tako, gotove su i obrve! Idemo dalje. Pokušavam da pogledam, da gledam po proizvodima šta mi je sledeće, šta mi je ostalo da isprobam. Ono što ćemo danas koristiti za paletu senki jeste ova I Love Makeup Golden Bar paleta. Znači, ovo nisam koristio ja ne znam koliko. Znači, stvarno se ne sećam kada sam poslednji put uzeo ovu paletu. Ele, mi ćemo danas koristiti, da, kao što rekao, ovu paletu. I ono što ću prvo uraditi jeste da ću uzeti ovu četkicu što smo koristili za obrve i uzet ću ovu najtamniju brown boju i otprilike ne mogu da se setim ništa o ovoj paleti. Ali, s obzirom da je i dalje ovde, rekao bih da nije bila loša. Ono što ću sad uraditi jeste da ću uzeti smart brush i polako početi da blendam. Pigment je još uvek tu, iako je ova paleta isto stara, ne znam da se snimio je poslednju reč. Kažem, pigment je još tu, iako je ovo veoma, veoma stara paleta. Što mogu iz prve da vam kažem, jeste da se lepo blenda. Idemo dalje, treba mi neka svetlija brown boja, koristit ću ovo ovde. I sa tom bojom ću
nastaviti da blenda. Slično. Ono što ću sad raditi jeste da ću uzeti ovom blender četku i uzet ću ovu najsvetliju, ovu kao neka, ne znam ja koja je to boja, ali da kažemo neka svjetla brown. I samo ću dodatno ublendati ove boje dve koje sam koristio u prekivu. Odlično. Ono što ću sad uraditi jeste... se vraćam na ovu brown i spuštam je na donji kapak. Tako, i sad ću koristiti ovu malo topliju nijansu, znači ovo kao neka copper nijansa. I s njom ću ublendati ovu dole brown što sam stavio. Ove, da, duše sam se setio zašto nisam mnogo koristio ove palete, zato što je u ovoj paleti sve jedna boja shimmer boja. Znači nema mat boje u ovoj paleti. Ove, tako da je to verovatno jedan od razloga. Ali, dobro. Idemo dalje. Šta mi treba? Treba mi korektor. Uzet ću malo korektora na ruku. Pljosnata sintetička četkica. I... ovaj kraj ću malo samo ublendati prstom. Pomešati s ovim uglom. E tako, zašto ovaj kraj uopće da mi bude malo više, ono, diffused, što bi rekli. Ovo, i da bi to postigao, se vraćam na ove dve svetle boje. I blendam u ovaj korektor. Tako, i uzimamo ovu brown, najtamniju koju smo koristili. I ubacujem je u opet sam ovaj ugao. I malo samo opet stvaram tu dubinu. Odlično. I ono što ću sad uraditi, ja sad ću iskoristiti koju. Možda ovu kao rose gold, znači ovu šampanjac, ne znam koliko to možete da vidite, bojicu, koja je kao neka highlighter boja, tako bih nešto rekao. Ove, i ovu boju ću natapkati na ovaj deo gde sam ostavio svjetlo. Tako. I uzet ću ovo najsvetlije, ovo je kao skoro bela. I malo te bele ću uzeti i baciti u ugao oka. I to je bilo to, dragi moji, dragi moji, što se tiče eye make-upa. Ono što ću sad uraditi jeste, završit ću ovo oko pa ću otići da uradim drugo van kamere. Ono što slijedi jeste eyeliner. Za eyeliner je Ingrid eyeliner u broju 8 boji Carbon Black. Izgleda ovako. Znači ovo isto slučajno sam ga našao pregledajući odeljak za maskare. Ne znam kako sam našao tamo, ne pitajte me. Ove, i onda se sećam da ni ovo nisam koristio 100 godina, tako da ćemo mi sad... se
se podsjetiti istog. Tamo što sam se odmah setio sada, odnosno zaključio iz ovih nekoliko poteza, jeste da je liner odličan, da je crn, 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 da crnji ne može biti. Ali da je četkica toliko tanana, što je u jednu ruku dobro da možete biti jako precizni. Ovo je što se meni često dešava, da možda mi se i sad desi. Da često pokušavam da budem, da uradim aligner, da bude jako, jako blizu linije trepavice u ovom unutrašnjem delu i onda da dobijem ovaj wing liner na kraju. I onda pokušavajući da to uradim, uvek ispadne deblje nego što sam zamislio. Sa ovim to ne može da se desi. Znači, ovo je toliko precizna četkica, toliko tanana, znači, bukvalno kao da imate jednu dlačicu na četkici. Ovo je tako da možete biti jako, jako precizni. Mana je ujedno to što je takva četkica. I onda, bogodavka, treba da popunjavate, vam dugo treba. Ali, prosto mi to ne mora da bude loše, u krajnjem slučaju, ako vam već i treba nešto tako preciznije, obično da nemate veliku površinu da popunjavate, tako da ćete lako to uraditi sa ovim alajnerom. Zašto sam prestao da koristim ovaj alajner, ja stvarno ne znam. Odličan je. Znači, Ingrid alajner, ako vam treba alajner s kojim ćete biti toliko precizni, to je ovaj alajner. Znači, definitivno. Jako, jako lijep. Idemo dalje. Ono što sledi jeste bas. Idemo na maskaru. Za maskaru sam našao dve maskare koje nisam koristio opet, verovatno još iz Srbije. Jeste ova Golden Rose 3D Fantastic Lash Mascara, koja izgleda ovako. I nju sam svoje vremena koristio non-stop, pogotovo za donje trepavice što ću i danas raditi. A druga maskara je The Burina 24 Ore Absolute Volume Mascara, znači izgleda ovako. Znači, ove dve maskare nisam koristio od Srbije. Tako da ćemo se mi sada podsjetiti ovih maskara. Ovu maskaru stavljamo na donje trepavice. Oh my god, sad mi je jasno zašto je ova maskara ostala u kolekciji, a nisam je prosledio kada sam pakovao sve stvari iz Srbije. Stavljajte se ovom maskarom. Odlično. I idemo na ovu maskaru The Burina na gornje trepavice. Ovdje mnogo proizvod ide na ovu četkicu. To odmah mogu da primetim. Ne pravi četkice, ne pravi trepavice onako klampi, zgrudvane, ali do duše ne daje neki mnogo jak efekat trepavicama. Tako da, iako piše da je za volume, nema nešto mnogo volumena na mojim trepavicama danas. Ele, dragi moji, dragi moji, završili smo ovu stranu, a nismo još, mogu bi još da stavim samo belu olovku, toga što nisam setio. U te svrha, ono što dugo definitivno nisam koristio jeste ova NYX-ova Wonder Pencil u broju 01 boja Light. Znači, obična bela olovka. Dugo nisam koristio. Nešto sam u poslednje vreme najčešće koristio Essence-ove. Evo prilike da se posjetimo ove boje. Da, veoma je suptilna. Obično kada koristim olovku koja treba da bude bela, obično volim da to bude baš svetlo, da bi to
radila svoj posao. Ovo je onako dosta, dosta suptilno, vjerojatno je to jedan od razloga zašto nisam baš non-stop se hvatao za ovu olovku, ali eto, sad da znamo. To je bilo to. Idem da završim drugo oko, dragi moji, vratim se nazad da nastavimo sa makeup tutorialom. And voila, dragi moji, dragi moji, gotovo je i drugo oko. Ovo danas sve izgleda božanstveno. idemo dalje. Ono što nam je ostalo jeste da uradimo, naravno, usne i da završimo kompletan makeup tutorial. Za usne imam, našao sam dva proizvoda. Nadam se da će... Hoće, odgovarat će. Jedan je Rimmelova olovka za usne 105 Under My Spell. Tako da tamno, ljubičasta recimo. A ruž koji sam našao i koji nisam koristio od kad sam kupio tu kolekciju. Kupio sam tri ruža u pakovanju, a to su Revolution, čini mi se, ruževi. Nisam uvijek sigurno da li je ovo I Love Makeup, I Love Heart ili kako se zove. Ili Makeup Revolution, uglavnom je iz tog budžaka. Beyond Vamp je boja, znači neka ljubičasta mat. Tako da ćemo mi ovaj dva proizvoda danas koristiti za usne. Pa da počnemo. Tako. I idemo na ruž. Znači, evo dokaza da još nijednog nisam ni iskoristio, znači jednog nosatnja, znači nisam da ga čak ni probao, nisam ni swatch uradio, nisam. Mnogo tamnija nijansa. Ali nije. Znači, samo se vratiti da... Uplendam usne s ovom olovkom. Tako, ono što ću se raditi jeste malo da očistim oko usana. E tako. Malo ćemo blendati. Tako. Voila! Dragi moji, dragi moje, gotovo je još jedan makeup tutorial. Gotovo je šminkanje sa zapostavljenim drogerijskim proizvodima. Naravno da uskoro slijedi šminkanje zapostavljenim high-end proizvodima. Tako da ako želite da saznate koji su to proizvodi koje sam zapostavio, a koji su dobri ili loši, stay tuned. Znači, subscribe-ite se na kanal, pritisnite na zvonce da vas obavijesti o svakom narednom videu. A do tada ljubim vas i volim vaš Deki. Mua.